A kam još skroz. Neko kaže ovako, mlad to znaš, pa imam ja vremena. Čekaj, nema vremena. Ja sam vidio da nije Hvala stavljamo tamo stanje duša i sinoć dočekao novu godinu, te podatke sa čekaj novu godinu. Čekao u sobi sakupljao. Kada će i ti si onaj što gleda se ovdje sa onog spiska. ne mogu. Da ga spojiš na vrške. Ajde ljudi, trebamo ovo sve pričati. Nemojte da ostane. U nedelju ćemo opet. U nedelju ćemo opet. Ovo je vlado, ja želim da radim vola još da imaju rane, moram, rane moram, jedem, ako morate jesti sad ne život mora biti. Kad dođem ja kod ovog, ja ću tražiti i ne mora. Neki mamuran, evo. Kad Bujak u svakoj kući je onda... Kad bi stiglo, ovo posto... Bio bi ko... Vujko, nađe knjivo znači kaže. Nikad posobom. Kako i vi. Kad bi svakde čuli, nikad posobom. Šta je kakana puta, kad kaže stavno, koji je stivo ne treba. Da, kivo, ništa, kad sad je pio kafu, nema. Ne, kako je. Znaš, što vidi. Da nisi bio pijan ne. Ivo, da nisi bio pijan ne. Nisam bio pijan. Evo njega. Jesam ja došao kad je Joso ostavio na 12 redaka, a trebalo 13 redaka. Jesam do zido. Kad je pokojni Anto ili je... Ivo, pustit će rad, kraju, ajme nešto. Nemoj, hoću ja da kažem baš tako kako je bilo. Jesam ja dozido onaj parapet na 13 redaka. A Joso Blažević, onaj što je ovu crkvu radio, on je ostavio na sad, znaš, kad je očizme bilo, kad je Ivan Ljapo čizmom, onda i od poslon, jesam ja rekao, daj dozidat, idem Anti, idem Anti na sahranu, razumiješ, moj je to treći brat. Koji je Anto? Anto ili je Ivan. Brko, Brko, kod ti ima ovakve...